Pozdrav svima. Depresija, anksioznost, opsesivno-kompulzivni poremećaj, poremeći ishrane i brojni drugi zahtevaju upotrebu i medikamentozne terapije. I često ono što me ljudi pitaju onda kada im biva prepisivana medikamentozna terapija, inače će se radi o antidepresivima, jeste kako ta terapija radi, kako to deluje, šta se dešava to u mom mozgu, zašto je treba toliko dugo da prodeluje, koliko dugo treba da se pije, zašto se uopšte toliko dugo pije, da li ima nekih opasnosti da se ja naviknem, da postanem zavistan i slično i tako dalje. I danas ću pokušati da dam odgovore na ta neka najčešća pitanja koje ljudi postavljaju kada su antidepresivi u pitanju i njihova funkcija. E sad, pošto dejstvo antidepresiva je poprilično, kako da kažem, polje jedno koje se i dalje istražuje i nema jednog tačnog odgovora kako oni deluju, ali ja ću nekako da probam da objasnim fragment toga kako deluju antidepresivi, prvenstveno onih koji se tiču serotonina, to jest selektivnih inhibitora preuzimanja serotonina. I njihovo dejstvo, kako da kažem, jako je teško objasniti jer ne postoji jedan odgovor na ovo pitanje, ali nekako pokušat ću da približim na najprostiji mogući način šta se to dešava u mozgu i da ilustrujem onda kada pijete lek. E sada, da bi vam objasnio dejstvo antidepresiva, morao bih da nekako objasnim i sam proces neurotransmisije. E sada, zamislite da je ovo kraj jednog neurona, a ovo nekako početak drugog neurona. Ovo je telo neurona, ovde je jedro, ovde je genetski materijal neurona. I sada, kako u stvari, ajde, najprostije rečeno, najgrublje rečeno funkcioniše prenos signala sa jednog neurona na drugi neuron? Naime, ova veza između neurona je hemijska veza. Što u prevodu znači da impuls kada putuje sa jednog neurona ka kraju, onda on ne prelazi direktno na susedni neuron, već ovde, na kraju takozvanih dendrita dolaznog neurona, postoje vezikulice, kao male, ajde da kažem, mali balončići, male loptice itd., u kojima se nalazi, u kojima se nalaze neurotransmiteri, različiti, neki koji su eksitatorni, odnosno pobuđuju ćeliju, neki koji su inhibitorni, neki koji nekako umiruju dejstvo ćelije. I sada, tu su serotonin, dopamin, noradrenalin, glutamat, GABA i sl. Znači, u zavisnosti od tipa neurona, predominantno će biti ili serotoninska, ili dopaminska, ili noradrenergička transmisija itd. Ali fokusirat ćemo se sada na serotonin. I sad šta se dešava? Kada dođe električni impuls, ove vezikulice se otvore i sav taj serotonin se ispušta u ovaj međućelijski prostor. E sada, na ovom drugom neuronu, da bi on odreagovao na ovaj serotonin koji se, recimo, otpustio u ovaj međućelijski prostor, na njemu postoje, kako ih mi zovemo, receptori, ali možete da ih razumete kao neka vrsta antena. Znači, koje hvataju, odnosno na koje se vezuju serotoninske hemijske partikule i te antene se pale, dešava se promena na ćelijskoj membrani, ulazi, razmenjuje se natrijum, kalijum itd., podiže se akcioni potencijal, odnosno menja se električni naboj ćelije koje je ispod i onda se kreira električni impuls koji se prenosi dalje. I to je ukratko proces neurotransmisije. Onda kada se desi ispaljivanje neurona koje je nishodno, ovaj višak serotonina koji je zaostao ovde u ovoj sinaptičkoj pukotini se reciklira nazad u ćeliju pomoću jedne pumpe, aj tako, notat ću kao pumpicu, koja usisava i ponovo popunjava sve ove vezikulice i sprema za novo ispaljivanje. Znači, priroda je vrlo efikasna u ovom nekom smislu, radi reciklažu, ajde tako da kažem. Postoje tu i neke enzimi koji čiste dalje ovu materijal iz pukotine, međutim, neću sad o tome da komplikujem. E sad, šta se dešava? Recimo, kada je u pitanju osoba koja je razvila depresivno oboljenje ili, ima depresivnu epizodu. Uzroci su brojni, znači kako mi u psihijatri rekli, biopsihosocijalni su uzroci itd. Znači, ali ajde recimo da se radi o periodu kada osoba jako teško živi, kada je pod stresom, kada prosto, ajde, iz ovog ili onog razloga joj ne ide. Znači,
I sad šta se dešava? Kako ova teorija je predstavljena i kako ona u stvari funkcioniše? Dolazi do smanjenog oslobađanja, ajde, najprostije rečeno, serotonina u ovu pukotinu. I sad šta se dešava? Posledično, ovaj neuron ne ispaljuje onoliko koliko ispaljivo do tad. Znači, frekvenca mu se smanjila za nekih 60%, recimo. I sada šta se dešava? U komandnom centru ćelije, to jest u jedru i DNK, dobija se informacija u smislu, ok, ja ispaljujem dosta manje nego što sam ispaljivo ranije. Znači, optimizacija sistema ne funkcioniše, znači nešto ovde nije u redu. Ok, ja želim da imam optimalan nivo ispaljivanja. Kako ja to postižem? I sada, kako da kažem, u ovoj epizodi, aj tako da kažem, u ovoj sceni, telo, odnosno biologija vaša, organizam, pokušava da vam pomogne. Znači, DNK razmotava neke sekvence koje su tada bile, ajde da kažem, zamotane i šalje poruku nazad u smislu, ok, ima malo ovde serotonina, ok, podigni više antena. Znači, i sada dešava se nešto što mi zovemo uskudna regulacija receptora. Znači, ovaj kraj neurona se načička antenama u smislu, ok, ovde se oslobodilo nešto serotonina, kupi sve. Znači, sve što možeš da pokupiš, pokupi. I na taj način se optimizuje, znači, sa 60% na, recimo, 90%. I to je period neki kada osoba i ne osjeća da ima problem. Sada, kako da kažem, što se naše prirode tiče, mi dalje živimo u nekom kamenom dobu. Mislim, šta priroda zna da li smo mi danas, imamo telefone, struju i ostalo i tako dalje. Znači, iz ovog je na osnovu organizam pati. Sad, da li je sušna sezona, da li je neka druga problematika pa osoba po tom osnovu se osjeća nezadovoljno, ugroženo, šta god i tako dalje. Znači, na ovaj način organizam daje neki vremenski period, znači gde pomaže, koji može da traje od nekoliko meseci do godinu dana i tako dalje, opet zavisnosti od osobe do osobe, koliki je proces ove amortizacije i tako dalje. Međutim, kada taj proces prođe, ta osoba, ok, hoće se loše, ali dalje funkcioniše, dalje ima energije i dalje nekako, ajde da kažem, i dalje u funkciji, nije funkcionalno oštećena. Kada taj period nekako prođe, DNK dobije informaciju, ok, prošlo je 6 mjeseci, godina dana, 2, nebitno i tako dalje. Mislim, ilustrujem, pričam metaforički. Ok, očigledno nešto ovde nije kako treba. DNK onda prestaje da pomaže, i aktivira neke druge sekvence koje su pak štetne za organizam. Kao što je, na primjer, smanjenje lučenja BDNF-a, znači koji predstavlja faktor rasta u mozgu. I šta se dešava kao posljedica? Mozak kreće da atrofira. Znači, bukvalno, novi neuroni se ne kreiraju onoliko koliko su se kreirali ranije, nove sinapse se ne kreirali koliko su se kreirali ranije, itd., itd. I određeni delovi mozga, pogotovo hipokampusi, kreću da atrofiraju, bukvalno se skvrčavaju kao suve šljive. Imam ovde jednu knjižicu i ilustraciju, pa ću da vam pokažem kako to izgleda. Tara. Ok, ovo je ilustrovana Cambridgeova literatura, vezano za stres, anksioznost, PTSD itd. Znači, e sada, evo je ilustracija koju sam hteo da pokažem. Znači, šta se dešava? Znači, apropo onog smanjenja, ajde da kažem, volumena ili atrofiranja hipokampusa. Znači, ovde je poprečni presek mozga. Ovo je, kada je normalno, ajde da kažem, kada je život okej, kakva je zapremina i volumen hipokampusa, a ovo je kada je osoba izložena stresu duži vremenski period. I to je ta atrofija o kojoj ja pričam. Mislim, atrofiraju i drugi delovi mozga, ali ovo je samo, ajde da kažem, jedan deo. I sada, kako da kažem, u tom periodu osoba kreće da ozbiljnije doživljava simptome, na primjer svoje depresivnosti, ako o njoj pričamo, ili anksioznosti, ako o tome pričamo. Počinje da opada koncentracija, loše pamti i tako dalje. Sve one funkcije, vrlo postaje iritabilnija i male stvari je izbacuju iz takta koliko i velike. Znači, gubi prosto taj filter za važno i nevažno. Jer sve to i memorija i koncentracija i filter za razlučivanje oko čega, koliko trebam da se uznemirim i tako da je bukvalno je smešten. Znači, ta funkcija je u hipokampusima koji su sad oštećeni. Tako da, em smo oštećeni ovako, em smo sada malte ne i hardverski oštećeni. Zato je teško pomoći sebi u tim nekim situacijama. I sada, kako da kažem, ljudi u ovim stanjima, ukoliko se zapuste i nekako usled tog gubitka volje i usled tog konstantnog neraspoloženja i neučestvovanje
i neživljenje života od tog trenutka još više nego što, bajde da kažem, ako nisu živjeli do tad, tek sad ne žive kako treba, tonu i u najgorem nekom scenariju kreću da se javljaju i neke suicidalne ideje, što želimo da po svaku cenu zaobiđemo. E sad, šta u stvari, ja sad konačno dolazim do onog dela, šta u stvari rade antidepresivi? Mi želimo da prekinemo ovaj proces autodestrukcije, onda kada je naš DNK rešio da se na neki način preda. Recimo, ako pričamo, ajde, ja ću izdvojiti samo jednu klasu, da se ne, jer ako budemo pričali o svima, ovaj video bi potrebao satima. Recimo, izdvojit ću samo selektivni inhibitori preuzimanja serotonina, odnosno lekova koji podižu koncentraciju serotonina u sinapsi. I sada, kako oni deluju? Oni ne deluju direktno. Mnogi misle da ti popiješ, to je sad taj hormon sreće, a popiješ tu i on ti podigne nivo hormona, kao kad piješ gvožđe, on skoči ti gvožđe u krvi, ne. Znači, taj lek, bukvalno, evo, ako se vratimo na ovu ilustraciju, znamo što se dešava, oslobađa se ovo, ovaj neuron reaguje, višak se reciklira i vraća nazad u celu. Taj lek, bukvalno, sve što radi jeste blokira mehanizam za reciklažu, odnosno blokira ovu pumpu. Tako da ne dešava se ponovno preuzimanje serotonina u membranu. I zato se oni i zovu inhibitori preuzimanja serotonina. I sad šta se dešava? Pošto ova pumpa je ugašena pomoću leka, ovde dolazi nagomilavanje serotonina u sinapsi, povećava se značajno koncentracija. I sad ova ćelija, koja je nishodno, pošto ima sve ove antene, odnosno receptore, kreće da ispaljuje, znači 150%, znači počinje vrlo brzo, već u roku od prvih nekoliko sati od uzimanja leka serotonin se poveća i tako dalje. Ova ćelija kreće značajno brže da ispaljuje neurone. Sad, zašto je, kako da kažem, ovo sada je razlog zbog čega postoje neželjena dejstva antidepresiva. Jer ćelija nije spremna za ovu količinu serotonina koja se dešava, koja sada postoji ovde u sinapsi. I sada, zato je važno da tokom tog perioda adaptacije ćelije, odnosno navikavanje ćelije sada na ovu novu veću količinu serotonina ili adekvatnu količinu serotonina, kako god, se uzima i lek za umirenje. Znači, šta u stvari radi lek za umirenje u tom periodu od 4 do 5 nedelja, koliko je potrebno se ćelija adaptira? Znači, ovde postoji jedan receptor za koji se kači GABA. To je jedan neurotransmiter koji umiruje ćelijsku membranu. I mi kada unesemo neki lek za umirenje, sedativ, bilo koje vrste iz grupe benzodiazepine i tako dalje, on nije da on direktno umiruje, pak opet, mislim, nego on bukvalno napravi, na primjer, da ako se ova GABA veže za ovaj ovde receptor koji služi da umiri ćeliju tako što će da upumpa hlor u ćeliju, i sada, ne znam, to traje neku jedinicu vremena, ako popijete benzodiazepin ili neki drugi anksiolitik, nebitno, ta jedinica vremena će biti ili puta 3 ili puta 2 i tako dalje. Znači, duže ostaje otvoren ovaj kanal za hlor i po tom osnovu se ćelija umiruje. Šta je poenta? Poenta je da se ne iskusi ovo preterano ispaljivanje, zato što osoba koja je, na primjer, depresivna i anksiozna može da osjeti pogoršanje, u smislu, ok, loše sam i dalje, a sada sam i onako energičan i bukvalno kao da sam upaljen u trofaznu. Znači, ovako, bukvalno postoji ta neka neprijatna energizacija koja zna da se desi tada. I ako se uzime anksiolitici, taj period dok se ćelija ne adaptira, bukvalno osoba ne oseti nikakvo delovanje. Znači, bukvalno pije antidepresiv kao da pije B vitamin ujutru. Mislim, i ok, u redu je, ali još nema tog boljitka i tako dalje. E sada, kada nastupa boljitak? Znači, ovaj deo smo onda nekako razumeli. Znači, sada, informacija dolazi do opet jedra, opet dolazi do komandnog centra, opet dolazi do DNK i DNK. Ok, čoveče, ovaj organizam se snašao. Znači, nešto mu je krenulo u životu, čim je ova količina serotonina ovolika kakva jeste i tako dalje i tako dalje. I ispaljujem više nego što bi trebalo da ispaljujem i tako dalje. Ok, obustavi one prethodne radove, vraćaj se na one prve. Znači, u smislu, hoćemo ovaj organizam da malo podignemo i moramo da rešimo ovaj problem. Znači, moramo da izbalansiramo sistem jer hoćemo da ispaljujemo taman onoliko koliko je optimalno. Znači, kada je nervni sistem, ajde kažem, izbalansiran adekvatno, tad smo mentalno najstabilniji i najzdraviji. I sada DNK opet šalje informaciju na kraju ćelije,
u smislu, ok, imamo višak ovih receptora i zato ispaljujemo koliko ispaljujemo, vrati ih nazad u ćeliju, znači praktično ih ćelija pojede i mi to zovemo nishodna regulacija receptora, da se vratimo na ono izvorno stanje koliko ih je bilo u startu. Taj proces traje 4 do 5 nedelja. Onog trenutka kad se taj proces završi, 4 do 5 nedelja, kada se ovi receptori eliminišu viškovi i ostane tamo onoliko koliko treba da bi neuron optimalno ispaljivao, znači pričamo o nishodnom neuronu i tako dalje, tog trenutka kreću prvi opipljivi znaci da je osobi bolje. Znači, sređuje se volja, popravlja se kako tako koncentracija, osoba malo razložnije razmišlja, povlače se i crne misli, nekako se onako osoba doživljava kao da se polako vraća u neki svoj stari život. Znači, ona osjeća se opet kao ja. Jer ovo je izmenjeno stanje bilo. I to je trenutak kada se ukida bilo koja vrsta sedativa koja je primenjivana do tada, zato što sada više nema potrebe za istim. Ćelija se optimizovala, nema potrebe više za sedativima, zato što sada ona, kako da kažem, radi u svom punom kapacitetu. Tako da, to je jedan od odgovora na pitanje zašto toliko dugo treba da antidepresiv uopšte proradi. E sada, ono što se dešava dalje jeste da ćelija prekida ono smanje lučenje BDNF-a, povećava se lučenje BDNF-a, postoje naučno istraživanje, brojno na ovu temu, možete istražiti po internetu do beskonačnosti, to je Brain Derived Neurogrowth Factor, znači faktor rasta koji potencira umnožavanje neurona, umnožavanje sinapsi, u prevodu kreće regeneracija nervnog sistema koji je do tada počeo svoju atrofiju ili je već bio dugo vremena oštećen ili atrofiran i tako dalje. Da bi se desila, da bi se dala šansa nervnom sistemu da se oporavi, potrebno je da osoba pije lek i da je stabilno i dobro bar godinu dana. Znači godinu dana je neki minimum da se oni hipokampusi iz one sličice koje sam vam pokazao malo pre, tako da je kako tako regenerišu i onda se prekida sa lekom i osoba bukvalno ono što se očekuje jeste da nastavi isto onako dobro kao što je do tada. Ono što je takođe preduslov, što je često pričao, zato što lek nije jedino rešenje za mentalne poremeće i tako dalje, osoba u međuvremenu mora da razgovara sa stručnjakom, znači mora da se ustanovi šta je to u životu osobe, što je, volim da kažem, razbolelo, znači način života, stil života, neki neadekvatni obrasci razmišljenja, pogrešno uverenja, nebitno, znači šta god da je bilo uzrok, ajde, produženog i stresa i tuge i patnje i tako dalje, ok, osoba ima priliku, osnažena godinu dana, da kako tako svoj život dovede u red, da bi on bio antidepresivan sam po sebi, da ne mora lekove. I tu dolazi terapija razgovorom i tako dalje, sređivanje života na raznim poljevama, privatno, poslovno i slično. Nadam se da sam vam kako tako približio dejstvo antidepresiva, da se sada možda malo manje plašite. Ukidanje isto jednostavno, ajde, to taj deo sam propustio da kažem. Sada, ok, mogu da se dese neka neželjena dejstva kada se lek ukida, ali sve prolazi uglavnom u periodu nedelju, dve dana od ukidanja. I uglavnom se radi o tome koliko brzo lek izlazi iz organizma. Naprimjer, kod leka čija je generika paroksetin, naprimjer, on izlazi iz organizma veoma brzo, već u roku 24 sata nema ga u organizmu i onda kod isključivanja njega često zna da bude malo neprijatnosti, je tako da kažem, dok se osoba ne navikne, jer je onako šok odjednom. Kada se ukida, dok neki se oslobađaju iz organizma, onda kada prestanu da se piju po tipa nedelju, dve dana, tri, kao što je, na primjer, fluoksetin, i onda osoba ništa ne oseti kada prestane da ga pije, apsolutno nema nikakva neželjena dejstva. Najveća greška koju ljudi prave sa antidepresivima jeste kada, ne znam, dobiju lek od doktora, prođe 2-3 mjeseca, oni se osete bolje i onda kažu, meni je bolje, ja sam izličen, prestanu da ga piju bez nazora, samo inicijativno i tako dalje. Sad što se dešava tad? Pošto se nije regenerisao mozak na neki način, nije se desila ona regeneracija o kojoj sam pričao, koja je trebala se desi. Osoba ima vrlo rapidan pad. I onda često zato imamo i nezadovoljne pacijenti koji kaže, pa ovo kao ne leči uzrok, ovo leči simptom i tako dalje i tako dalje. A da, ali nervnom sistemu je potrebno jako dugo da se regeneriše, razumete, najviše nego najduže vremena u odnosu na bilo koje ostale tkiva koje mi imamo. I to je razlog zašto osoba ima momentalan pad ako prestane u roku 2-3 mjeseca od početka uzimanja da uzima na svoju ruku. Još jednom, nadam se da sam kako tako približio bar malo načine koji antidepresivi deluju.
I ukoliko vam je ova tema interesantna, možete mi pisati u komentarima, tražiti neka dodatna pojašnjenja ili zatražiti da vam objasnim kako i ostali deluju i rade, ukoliko vam je to zanimljivo i značajno. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećoj epizodi. Subscribe! Moj sinčić, to je čekaj.